Ukoliko vaš veš smrdi nakon pranja i vađenja iz mašine, pogledajte ovih 10 savjeta kako da to sprečite i da vaš veš uvek miriše sveže. Prva i osnovna stvar jeste da proverite da li ste očistili fioku. Nju možete da izvedite tako što ćete pritisnuti ovaj deo. Potrebno je naravno da očistite i ovaj unutrašnji deo, kao i ovaj deo gde stoji omekšivač. Druga stvar jeste da nakon pranja ne zatvorite fioku, već da je ostavite ovako da diše, odnosno da vazduh cirkuliše. Treći savjet je da koristite sodu bikarbonu. Prosto jednostavno imate u kuhinji, sipajte je u odeljak za prašak ili dodajte direktno u bubanj. Soda će upiti sve neprijatne mirise. To je, da kažem, jedan najjeftiniji način da se rešite neprijatnih mirisa. Ovo sredstvo za dezinfekciju veša je savršeno, uklanja bakterije i možete da perete i na manjim temperaturama. Kada njega koristim, sipam ga u odeljak za omekšivač, a umesto omekšivača koristim ove mirisne perlice. A njih dodajem direktno u bubanj. Još jedna jeftina, ali efikasna stvar jeste sirće, verovatno mnogi znaju za to. Sirće je potrebno da sipate ili direktno u bubanj ili u odeljak za omekšivač, a možete sipati i tu gde ide prašak. Šesti savjet jeste da birate dobar omekšivač i da ga pojačate uz pomoć ovih perlica. I naravno nemojte nikada preterujete sa dodavanjem omekšivača, jer to može biti kontraproduktivno. A ovo je nešto što sam skoro otkrila, zove se parfem za veš, imate ga u DM-u u raznim mirisima. Ovaj miris je toliko savršen i toliko je jak, potrebno je da u omekšivač dodate samo malo i veš će fenomenalno da miriše, a možete ga koristiti naravno i kao omekšivač samostalno. Ukoliko sve uradite, a veš i dalje smrdi, potrebno je da proverite da li imate buđi na gumi. Ona se vrlo često skriva čak i iza, pogledajte ovde se malo sad stvorilo, inače ja sam imala baš veliki problem. To možete jednostavno da vlažnim maremicama na bazi alkohola obrišete ili krpom nekom, a možete da uradite i ovako, da uzmete krpice ili vlažne maremice, bilo koje, i da ih jednostavno ovako stavite u gumu. Kao što rekoh, može obična krpa, ne moraju biti vlažne maramice, prosto meni su one praktične jer obrišem i bacim. Kada ste stavili ovako svuda, možete da koristite izbeljivač, odnosno haće ili tako nešto, varikinu, a možete i sirće. Sirće je prirodnija varijanta, može samo malčice duže da stoji, dok kada koristite varikinu, onda je najbolje da to poprskate i da nakon minut, dva odmah brišete. Meni je bolje koristiti sirće, a varikinu baš u slučaju da je jako prljava mašina, odnosno da ne možete da otklonite buđ. Nakon što odstoji malo, možete odmah da istrljate. Bitno je da koristite samo rukavice dok to radite, možete da koristite i naravno sunđerčić. I nakon ovoga ili uključite jedan prazan ciklus ili operite beli veš. Eto, ja se nadam da će vam ovo biti od koristi. Redovno čistite mašinu, imate dosta mojih videa na tu temu. Pa ja se nadam da će vam biti od koristi ovaj video. Puno vas pozdravljam, ćao!